vidio na mom kanalu. Danas igramo Minecrafta Krčkom, Milošem i Njegošem, koji me stalno udaraju. Evo mene. Aj, Rečko sam ja, Rečko sam ja. I Rečko sam ja. Krčko, Krčko, donja crta YouTube. Samo Krčko, ne Njegoš, HD. Ha, te, HD. A Miloš. Da ne mogu, ne mogu da nas. Evo donjete ta ovo, evo ću bada. Obavezno ostavite subscribe na moj i Njegošem kanal i ostavite like. Ostavite like, subscribe na... Dobro. Je, ja me ispali. Ljudi, sad ću... Moramo glasnije priča. Da vidite koji smo mi, da smo da vidite sve uzeli iz krenka, nestana, ajde, Cheater, cheater ljub. A ti kao nis, ti sad ti kao... Da nikada ja nisam ušao u kreativ. U makaku, makaku ti. Marko, skupio sad materijal svaku sebi, ali on ne znaš šta je kreativ. Da. Znači, napravit ćemo jednu veliku kuću, a hoću pravu kuću. Nisam. Ja i Marko ovaj put. I ja i Miloš u svoju kući. Mi svoju kuću... Ajmo, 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 i Marko Miloš i ta. Da, svako, ne, jedna velika kuća. Napravim smjaka. Njegoš onda nemojte pravu kuću. Bitmo napravi za svoju kuću. Ali ja, ali ja, ali jedna kuća velika. Nemoj psovat. Ako hoćete, da svako ima svoju kuću i onda svi živjeli jednoj kuću. Vašao sam, Ali. Vašao sam ovdje. Pa ubije, treba nam krevet. Nemo, ne idemo u kre, ne idemo u kreative. Uma, kakvi ti ćeš ući, ti ustavaj. Znači, ljudi, Njegoš on Marik koji... Skeleton ga ubio, ljudi. Ok, opet, da vidim, pa. Da vidu. Nemo, nemo. I... Ubio sam, ubio sam kravu iz dva hita. Ko će otići po hranu, hoći da ja? Ja imam jači pas. Ej, šta se uvijek u zapisku? Ja i Marko... Njegoš, je li jedna velika ili svako sebi? Konjino. Pip. A, jep me. Bija, ovaj, gdje je crafting? Eška sam. Okej, ali... Ja odu ljudi po hranu. Dobar, koji nas malo reklamiraju da ja. Što? Oj. Ne, tako će i krote. Aj, dobro. Subscribeujte se. Subscribeujte se na Njegoš HD. Novi... Novi kanal, obavno subscribe, a na Krčko, Krčko 10, Krčko, a Marko Krstić, Krčko 10, obavezno, subscribe i like. Još malo, 40. Hiljada. 40 hiljada. Nema ni hiljada, kao 40 hiljada. Nemam isto subscribe. Ja pukam. Ljudi! Tako, šta skupio od materijala? Od drugog. Koliko je? Pa košta, 8 mil. Ja, oha. Ovo treba u svoju kuću. Smanji dvrtu, znaš kako ću se čuti? Tu ja. Smanji do kraja. Ja jebim. Ti tako. Eep! Tako ćemo i mi. E, male. Nema ljudi, ja. Ljudi, ljudi, ajmo sve trojice, sa četvarca uzem. Sve četrojice će mislim, jer... Ne da, pa zaustavi video. Što? Trebam u WC, de. Ajde. Da zaustavi. I ljudi, evo nastavljamo predljamanje, napravili smo dva kreveta, našli smo bul, to ni vam nismo ćeli reći, imalo što su do toaleta. Bila štipa, sada ti načekaj. E, ko mu udara? Nemoj, Njegoše, Njegoše. Njegoše, nemoj. Njegoše, sam je Njegoše. Ajmo ga da, ako malo. Marko, pomakaj, pimpi. Te šali se. Tako me udara. Najmoj, to. Njegoš, ova, gdje, gdje? Ja nikog nisam ju udario. Ja, gdje je crafting? Ne znam, evo ga vam. Ne me odvedi. Hajde. Ljudi, ako ćete to upijemo tako, svijem se s krajem. Aj, može. Nemoj! Jebi, uuuuj! Hvala ti se. Tako kill sam video. Ej, čekaj, krvo, ko sam? Zna tepe upio. Ostavi mi drva. Ne. Što ti su drva? Ja. Jo, ljudi, svi hashtag... Njegoš prvo. Svi hashtag Njegoš konj. Evo ljudi, ovdje... Dolu komentare. Ali ovo se smo našli, tako da, obvezno, ozda... A da ćeš prestat? Ne. Ljudi! Like.
dislike na njegov show, njegov HD, odmah, odmah, odmah. Te ne možeš! Ljudi, stvarno šupc. Evo ga, gdje kratim tebe? Evo ga. O, dolaj, ne, ne, nemoj, te više. Ajde, uniš. Pa peki mi mi krafta. Ne to ovog peka, Maja. Usta mi je druga. Ne to je rodako. Ej. Ja, te da, tako, te ti tevo. A sad stvarno, sad stvarno. Ajde, ajde, ajde. Ljudi! Aj, ne, uopće! Miloš, Miloš je moj pojser, tako da. Ajde, imam ja ovaj kamen mač. E, to, to, vojte. Ne moj, ovo sam u... Udri! Ljudi! Njegoš, nemoj njegoš. Ljudi, bežimo sad od nje. Ja svako imam svoj kreve. Pa kako ti, deda? Ješim. Ne brin. Napisam kamen mačak ima. Ljudi, ja odam pravu kuću. Evo ti kamen. Ne! Ej, Miloš, ti ošao daleko. Pa što? Petam ga tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne mogu. Ja od njega. Ti mene. Da. Ti čuple male, ne možeš ti napisati. Nemoj mu pije. Ne. To! Gdje pijete? Kupi! Ja sam uzao krevet! Ima kamen i mač. Udri ga, Djegoš, udri ga, udri ga, udri ga, udri ga! Ja sam pokupio kamen mač, evo ja ga bacim Njegoše. Aj pač. Evo ti ga ovo kod mene. Neće li da da. Čekaj, evo imaš i kramp, jel da? Ja. Eto. E, hvala za 28 drva. I jedan krevet. To je tvoje. Većina je tvoj moj set, nešto je. Nije, ja ću vam. Ja ti mene set. Nemoj, jedan krevet. Ja ću ostati to kad se rispam. Gdje je Darko? Ne znam, nemoj za mnom. Ljudi, da im red... Svih... Nije, daj. Nemojte se subscribe-ovat, ni krčko... Ni krčku! Šta si rekao? Nemojte! Odsubscribe-ujte se! Gustite ga, ba, evo. Tako trčko je te uvek to piti. Krlo, imam ja ovaj 61 drvo, aj dođi. 61 imam ja 21! Šta što bacu, krlo? Idem, trebam napravo čest, pa tam, malo. Šta je onda tamo? Evo! Jako? Reklame! Joj, sad naš njegov zeza. E, ljudi. To je to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste obavezno stavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Lijep pozdrav i čao!